Ekskluzivno, poštovani gledalci, prvi televizijski intervju novog selektora Bosne i Hercegovine, Sava Milošević, u život. Dobro večer, Savo. Dobro večer, Sava. Kako si, jesi dobro? Nije loše. Igraš ti lopte još ponekad to, ili rekreativno? Retko. Igram tenis malo više i basket. Ozbiljno? Da. Ne, kako se to nekada u Beogradu govorilo? Pikaš futsu? Jel, nema toga? Slabo, ne. Ja bi zakonski zabranio mali futbol da se igra rekreativno. To je opasan sport po ligamente, vezivna tkiva, nije dobar za rekreaciju. Većina muškaraca, poštovani gledaoci, u svijetu, dobar dio, ne preko većina, misli da bi mogli da budu predsjednici države. Ali apsolutna većina to u svijetu misli da bi mogli da budu najbolji selektori fudbalske reprezentacije svoje države. No, svi muškarci su protiv svakoga selektora koji bude izabran, čim bude izabran, pa čak i ako pobjeđuje. Dakle, izbor Save Miloševića za selektora izazvao pažnju, reakcije, jedno smo mi to pratili i dao sam zadatak producentima da mi to razluče po društvenim mrežama, nema to kada da pratim, osim ove što prijede i tako dalje, pa i oni to uprate, pa prijave i tako dalje. Dakle, na društvenim mrežama neka većina je protiv Miloševića, čak uz, kako to ide na mrežama, vrlo ružne opaske, prijetnje, pljuvanje i tako dalje. Mediji, analiza medija, vrlo su uzdržani. Dakle, niko nijedan nije tako otvoreno protiv Miloševića ako se to stavi u usporedbu sa društvenim mrežama. Osim što se kao zamjera u tim medijima, je to uglavnom prije izbora za selektora kao na srpskoj vezi, je tako nešto, Zeljković-Milošević. I treće, najvažnije, fudbaleri, javno reprezentativci šute. Svi osim Kodre, ali Kodre je to iz nekih drugih razloga, tako je barem objasnio, napustio reprezentaciju. Dakle, Savo, meni je ključno pitanje ovo. Prvo od ova tri. Da li ste u kontaktu sa igračima, dakle, Džeko, Pjanić, sa svima njima, i kakve su njihove reakcije na tvoj izbor? Sa konkretno tom dvojicom, da. Sa još nekim igračima sam se čuo, ali sa njima dvojicom više puta nisam stekao utisak da imaju neki problem, naprotiv. Naprotiv, šta znači naprotiv? Naprotiv, mislim da nećemo imati nikakav problem ako pričamo o nekakvoj saradnji budućoj i o tome šta treba da uradimo da bi konačno došli u situaciju da se borimo za odlazak na Evropsko prvenstvo. Jel ti koji je rekao, pa nisi što, kako se kaže u Bosni, rođen si tu, razumiješ to, i šaret i ono, signalizirao? Pa ja bih mogao možda da pričam tako, ali da ne pričam, prije svega to nisu takvi momci. Čak možda i da misle tako, ne vjerujem da bi mi rekli tako da ne, nisu to momci, to su prije svega veoma vaspitani momci. Čak i da to mislim, mislim da mi ne bi rekli, ali naravno nisu, naprotiv. Da neko od njih misli da prevedemo tu kako rekao, kulturu ili komunikacije, da misli, onda bi vjerojatno odbio da igra za reprezentaciju. Ti kad neko od njih rekao, ne, neću više, ne bi da igra. Ne. Znači, normalni razgovor, sve ok. Apsolutno. Pa na kraju krajeva to ćemo vidjeti za par dana da će doći. Kada je okupljenje? Ponedeljak. Ima nikakvi naznaka, to sve, kako bi rekao, redovno, sve u redu. Sve je redovno, da. Sve apsolutno. Kako reaguješ na društvene mreže, to je tako navijačke strasti, kod nas upominješ uvijek sa nacionalnim, pa sa nacionalističkim, pa takvim i tako dalje. Ne znam, to je možda jedno od retkih pitanja, ako je ne jedino na koje zaista nemam odgovor, ja zapravo nisam na društvenim mrežama. Mm-hmm. Nemam. Isti smo. Facebook nemam, Instagram nemam. Ne znam ni kako izgledaju te platforme, samim tim i ne pratim to što pričaju ljudi. Ja sam na mom predstavljanju, kada sam potpisao za FK Partizan, rekao da mi ne postavljaju pitanja koja dolaze sa tih platformi, jer prosto ljudi koji pišu na tim platformama nemaju pojma o tome šta je fudbal. Ja da objašnjavam sebe i svoj posao i ono što ja znam posle 32 godine profesionalnog bavljenja u fudbalu ljudima koji apsolutno nemaju nikakve dodirne tačke. Nažalost, ovdje nije tema fudbal nego politika. Šta tu sada, srpska veza, ima neko nas totalni haos, tri selektora za maltene mjesec dana. Pa, jeste možda. Možda ta priča, pošto u Bosni često nešto dobije nacionalnu notu, pa je malo, ima specifičnu težinu. Međutim, ja sam rođen u ovoj državi i odrastao, pa vrlo dobro poznajem i odnose i reakcije ljudi i emociju ljudi. I sve to izgleda teško.
Ali ja sam poprilično siguran da sam postao trener, selektor Srbije, recimo, od pre neki dan, da ne bi naišao ni na šta bolje. Mislim, da isto slijedilo? Ne, naprotiv. Mislim čak da bi bilo još gore. Pa i medijski. Dokle će nam Bosance dovoditi ovde, da navode? Tako da, ja sam čak neki dan rekao za neku televiziju, i evo, ponovit ću to, znam da si tražio ekskluzivu, ali dobro, ne može sve biti ekskluzivno večeras. Zavisi od sadržaja razgovora šta je ekskluziva. Da, ali mislim da to što mi u Bosni imamo tri entiteta, ima svoju određenu specifičnu težinu i jeste opterećujuće, ali sa druge strane i dobro, zato što ovde ipak ljudi malo više vode računa o tome šta će reći o nekome ili nekome. Sad zanemarimo društvene mreže, tu ljudi imaju potrebu da sebe istaknu jer nikad ih niko ne bi primetio inače i ne bi znao ko su, da oni na društvenim mrežama ne pričaju to što pričaju i to onda apsolutno i mora da bude ekstremno da bi neko primetio. Ali ako pričamo o nekim normalnim stvarima, ovde se vodi računa o tome šta pričate. Jer može, sa druge strane, bude neko koje druge vere, druge nacije. Znamo da imamo opterećene poslove, ali šta je loše u tome? Da vodimo računa šta pričamo. Da postoji sramota. Da postoje neke stvari preko kojih se ne ide. Da postoje crvene linije preko kojih se ne ide. Šta je tu loše? To znači da ima poštovanje nekog. Za razliku, recimo, od Srbije, gde možeš da kažeš bilo šta, bilo kad, bilo gde, bilo kome, i da za to nema konsekvenciji, čak naprotiv, to je poželjno, što više, to bolje. To mislim da nije dobar sistem i ne ide u dobrom smeru. Koliko god ovde bilo opterećujuće, dobro je da ima nekog poštovanja i dobro je da ima kontrole. Dobro je da ta tri entiteta koje postoje, jedan je na vlasti, druga dva su tu negde, ali u ozbiljnoj opoziciji, pa opet taj koji vlada ili vodi neku politiku bilo koje institucije, ima dva kontrolora. Ima ko kome da odgovori. U dilu su ovi što vode, ali... Pa dobro, rekli smo da ne zalazimo puno u politiku, to je ista nacija i vera svuda na svetu. Politika. Politika, da. Ali mislim da sistem u Bosni jeste težak. Između ostalog, zbog toga nam je težak, zato što mi volimo da budemo malo korumpirani i da korumpiramo. Takvo je podneblje, pa nam malo smeta da ovde sve se, malo više se vodi računa o tome šta se radi i kako se radi. Šta ti je Bosna? Šta ti je Bosna? Da, specifična država. Tebi što je? Meni je domovina, jedna od domovina. Tu sam rođen, tu sam odrastao, tu su mi prijatelji, tu su mi još uvek familija. Najveći deo. Živi u sebi, Rigore, neko od još od tvojih? Gdje su, u Janje ili u Bijeljine rođen? Selo pored Janje, Miloševića nas ima do i sad. 7-8 kuća, ima nas dosta u inostranstvu, ali i dalje nas je u nekim desetinama u selu, tako da. Jesi ti igrao u Radniku? Ne, ja sam igrao u Podrinju iz Janja. A ja sam ti kao dječak malo šutirao po glavnom terenu Radnika dok sam živio u Bijeljini i u Janji. Sve čas li, a ne sam ti, jesi mlađi puno, tamo je do Drine bila šljunkara, pa se vodio šljunak. I onda je to pravio jezera, modra, duboka jezera, to je nekako rupa. Imali smo mi našu pored Janje, isto šljunkare, pa smo se okupali, to je bila topla voda. Drina često bila hladna. Hladna, to je to. Kako se zvale te rupe? Imala sam neka čuna imena. Pa, ne, su imali posebno ime, bagari su kopali. Ostajale su rupe, ostala je voda, pa je tu voda bila mnogo toplija. Toplija i kao bazen. Kao bazeni, praktično, da, da. Da, da. I mi smo im to isto radili. Znači, bilo je toga. Ti si, pratim to odavno, vrlo, vrlo riječit čovjek i kada se izražava, što je dosta precizno, dikcija je sjajna i nastup je to, što ljudi ne znaju. Ipak si bio u političkim vodama, u Demokratskoj stranci, bio si sa bliza, kako mogu tako da kažem, da ti objasnim sam, sa Boricom Tadićem i sa pokojnim Zoranom Đinđićem i to. Da. To je, šta ti je bio izazov da budeš, zašto u takvom nekom političkom ili ideološkom konceptu? Pa jedina želja mi je bila, s obzirom da sam igrao u Evropi i da sam živao u uređenim državama u kojima je postao neki sistem i neki red, jedina želja koju sam imao je da deo toga možda uspemo da primenimo i u Srbiji. To mi je jedina želja bila. Ne da se suštinski profesionalno bavim politikom, nego to, da pomognem u tim odlukama nekim koje bi doprinele da se malo približim u civilizovanom svetu. I to je moja jedina želja bila. Kad sam shvatio da to nije moguće, ja sam iz toga izašao i negde od 2008. 2009. godine praktično ni ne čitam.
I to sam te upratio, da u bilo kojem projektu, da se, eto, govoriš o političkom, a upratio sam te u sportskom, Partizan i to, čim ti nešto nije kako treba, ne znam, objasni to malo, to karakter, izađeš iz toga, napustiš to. Ako ne vidim svrhu mog angažmana, odnosno ako ne vidim da moj angažman može bilo šta da promeni, onda ne vidim potrebu da budem tu. A da budem paravan ili da budem nekakva lažna slika nečega ili da budem potpora nečemu sa čime se ne slažem, mislim da je besmisleno. To sam upratio. To je čim, nisi baš na prvu, ali gotovo je to na prvu. Malo i u Partizanu se to tako, tako se to otišao hladno, mislim da to ti je bila sjajna prilika. Kao da ne vodiš računa baš nešto o karijeri i to. Bitnije ti je šta? Odnosi, relacije, tim, komunikacija. Pa ja bih rekao suštinski da ja moju slobodu ne prodajem. Odnosno da slobodu da mogu da budem svoj i da imam svoj stav o bilo čemu, ne mogu da trampim za bilo šta. I mislim da ne postoji novac, niti bogatstvo, niti bilo šta što mogu da dobijem u zamenu za to, a da to bude vrednije. Prosto moj ekonomski status ili finansijski verovatno pomaže tom mom razmišljanju. Pitanje ljudi kad nemaju da stave parče hleba detetu na sto, drugačija je to priča, lako je meni pričati, ali mogu sebi da dozvolim luksuz da ne budem deo ni jedne priče koja mi se ne dopada. Hladno ostaviš. Jesi takav suram avion? Pa ja suštinski imao suprugu 20 godina, pa razveli smo se, ostali smo u fenomenalnim odnosima, sad imam devojku, tako da od mog nekog tog života, to su dve osobe koje... Samo dve. Ja ne znam, da sam bio neki, odnosno da nisam bio oženjen i da sam bio tog tipa, neke verovatno bi mene ostavljeno. Da, nemam taj problem. Iz tog perioda, to je početak 2000. godina, u tom nekom političkom djelovanju, vidim da su to ljudi zaboravili. Ja se toga sjećam. Emisija, mislim da je to upitnik što je to mogao da bude, kod Bečkovićke. Imao se jedan kao face to face sa Aleksandrom Vučićem, koji je tada bio već politički prepoznat, je bio i prije rata, ali je bio mlad. Ali je bio tada u vrhu Srpske radikalne stranke, a ti si bio u Demokratskoj stranci. To je zanimljivo da ljudi taj, recimo, dijalog ne registruju, registruju nešto drugo, o čemu ćete kasnije pitati. Ali vidio sam u tom, ipak si imao tu strast i svega, a i također u neko dobu u tom dijalogu isto kažeš, ma fak, odustajem od ovoga. Neću da pričam. Pa mislim, nisam ja odustao u tom duelu, mislim da je on odustao u tom duelu. Ali ja to zovem mladost, ludost. U stvari, kod takvih stvari, ja i danas stojim iza tih stavova koje sam tad rekao. Kao što stojim iza dosta stavova koje sam govorio ili izgovorio dok sam bio u glavnom odboru Demokratske stranke. Međutim, vremenom shvatite da je to mrtvo slovo na papiru, ta vaša priča za koju se zalažete ili neka borba iskrena da nešto promenite suštinski ne vredi ničemu ili prosto ne može da prođe. Jer te ljude to zaista ne zanima, pričamo o političarima. Jer kad dođe tamo ta neka priča u kojoj oni treba se dogovore oko toga ko će koju fotelju da zauzme, sva ta priča suštinska oko nekih dobrih, pozitivnih stvari prestaje da postoji. Tako da je taj intervju ili duel, TV duel sa Vučićem, danas mnogi gledaju zadnje 3 godine, 100 ljudi mi pitalo, jesi je, pa kad je to bilo? Prosto nisu ni svesni. Sad je to kao ponovo aktualno, eto, pošto sad ih je Vučić iznervirao zadnje 3-4 godine, pa eto, sad sam ja postao ponovo popularan, taj duel je bio 2004. I tu tek vidim da je to prosto besmisleno. Jer ako je ljudima trebalo 20 godina da shvate da je to bio, da šta sam ja pričao pre 20 godina i da mi danas kažu, e, svaka ti čast, prošlo 20 godina, ljudi. Kada si ti prestao da se igraš, da aktivno baviš fudbalom, koje godine? 2008. Pa znači, 2000. godina je ključna. Protesti protiv tvojeg prezimenjaka Miloševića, niste rođaci, Slobodana Miloševića. Znači, aktivni si futbaler,
Ali si bio aktivan u svojim stavovima. Jasno si pokazivao da si za promjenu, to je da Milošević nešto nije baš za Milošević. Pa ja sam jedini deklarisani sportista, javno deklarisani bio protivnik Miloševićevog režima. Ja sam to pokušavao da nađem. Vlade Divac je igrao u NBA-u još i slao nam je podršku telegramima par puta, ali je on jedini sportista koji je javno iskazivao svoje nezadovoljstvo, sam bio ja. To sam pokušao da pretražim, mislim, sjećam se da niko nije bio, da prostiš, ni tebe se tu ne sjećam, bar taj sportski dio, to je vrlo bitno kada su promjene u društvu, kada se dešavaju, kada su u pitanju. I onda sam pokušao da vidim da li još neko za Vladu sam znao, ali nije bio tu, a ti si tu bio vrlo aktivan. Međutim, sada, kada te ti, pa, i pravi navijači, ili po znacima navoda navijači, neki dan su mi poslali sliku sa 4. oktobra, igrali smo u majici otpora na terazijama mali fudbal. Da, ali su, neko je našao snimak, svježiji je snimak, ovih godina, ne mogu, nisam utvrdio kada je, gdje ti sada malo post festum objašnjavaš da ipak sada s ove distance razumiješ donekle Miloševića. I sada taj snimak je bitan samo iz tog razloga, zato što kažu, evo ga. A to je na Balkanu to tako. Čekaju ti čitav život pa ti nađu. Ali nešto nađu. Šta te sada tu tjeralo? I to je kao ključna tačka da si to što misle neki da jesi. Jel to? Nacionalizam, šta će nam Srbin iz Srbije, srpska reprezentacija, srpski predsjednik Fudbalskog saveza BiH i tako dalje. Što si sad to pričao? Da Milošević sada... Pa to je intervju se zove bez ustručavanja na KTV televiziji, televizija Zrenjanin. To je televizija Zrenjanina privatna koja je jedina prava opoziciona televizija u Srbiji već 30 godina. I izvučeno iz konteksta. Da, ja sam rekao, izvinio bi se Slobodanu Miloševiću za ticalo se isključivo ekonomski stvari s obzirom šta su ovi njegovi naslednici posle njega uradili kada je u pitanju Srbija. I odnosilo se na ekonomski deo, a apsolutno bez amnestije za sve greške, ni za grešaka koje on napravi u životu. Dakle, to nije bilo... amnestija Miloševića, nego više je to bila, ko je gledao taj intervju, više je to bila kritika onih koji su došli posle njega, nego što je bila pohvala Miloševiću. Naravno, morate pogledati intervju da biste to shvatili, ali ko će od tih ljudi sa tih portala da se bavi time da gleda i tu emisiju sad? Ovima je trebalo 20 godina da pogledaju moj duel sa Vučićem, tako da... Da, taj se možda čak i pojavio više nekoga iskopao kao reakcija na ovu priču o Miloševiću. Pa mislim, optužiti mene da ja glorifikujem Miloševića je stvarno nešto besmisleno, pošto sam, kažem ponovo, ja sam jedini čovjek od sportista koji se borio otvoreno protiv njega, rizikovo, mislim, ne znam, verovatno mlađe, ali ajde vi malo, moja generacija, možete da pretpostavite da šta to može da znači ako 4. oktobra igrate u majici otpora protiv Miloševića na terazijama. Kao da si sam sebe natrčao metu. U 5. oktobra ujutru sam se vratio za Parmu. Tad sam igrao u Parmi, igram utakmicu za par dana. A 4. sam igrao u majici otpora. Mogu sam biti uhapšan, mogu biti svašta. Mislim, glava luda. Glava luda. Rizikujete nešto, a evo opet se vrati to da na kraju i to mi na kraju ne priznaju. Čak i to, nije ovo je sad aktuelno, pošto sam postao selektor, pa selektor moraju da nađu nešto negativno. To je u Bosni, ali našli su meni dosta tih negativnih stvari u Srbiji. Šta? Zato što sam se uopšte mešao u politiku, zato što to ne treba da bude mi koji se bavimo sportom i ne treba, ili bilo ko je pametan ili inteligentan i sposoban ne treba da se bavi politikom, a onda se pitamo ko nas vodiš, kako nas vodiš i gde nas vode. Narodu ne možeš ugoditi, nikad ne valja. A jeste, pa zato što imaš stav, izražavaš ga, imaš jezik, vrlo si riječi, to ponavljam, i onda pričaš, otvoren si, i onda automatski si meta svima. Nemam ja problem s tim. Nemaš? Nemam problem zato što ja mogu da budem otvoren zato što ja nemam šta da krijem. Ja svaku osobu i u ovoj i u onoj tamo državi mogu da pogledam u oči. Svaku. Ja nikom nisam naneo štetu, nikom nisam naneo zlo, nikad. Ako nisam pomogao. Zato ja mogu da budem otvoren, direktan i jasan. Bilo gde, bilo kad. Sada kada budeš sklapao reprezentaciju i to, hoćeš li imati i tu politiku u glavi, u smislu Srbin, Hrvat, Bošnjak? Lijevo Srbin, desno Bošnjak,
centarfor, Hrvat, na golu miješani. Si opterećen time? Znaš u što ulaziš? To u futbolu ne postoji. U futbolu postoji futbolska vera, futbolska nacija i futbolski jezik. Ne samo ovdje, u celom svijetu. I jako se razumemo dobro, međusobno. Mnogo bolje nego čak i obični ljudi, da ne kažem političari, ali futbaleri međusobno se savršeno dobro razume. Svuda na svetu. Malo sam danas više sebe prisjećao, jer sam se sjećao tvojih nekih priča i to u vremenima kada to nije bilo baš popularno da se priča, dakle da Srbin priča pozitivno o nekom Bošnjaku, ma koliko da je taj Bošnjak sam po sebi pozitivan i rastarečan i to. Pa sam samo tražio, provjeravao sam ime, mada sam ga znao. Meho Alihodžić. Šta ti znači to ime? Puno. Dakle, koliko se ja sjećam, to mi je ostalo u glavi, da si bio u Janji, u Podrinju, da je, čudno se zove, u Sembjeri i Podrinji, ali dobro, jesam, ali u redu je. I da je Meho taj koji insistirao, pronašao te, registrovao, prepoznao i insistirao da odeš u fudbalske vode. Došao kući tri puta da se svađa s mojim pokojnim Ćaletom. Ćale nije dao? Da. I ubedio ga. Ko je Meho? Moj prvi trener. A bio inače to, bio talentovan da prepoznaje talente? Pa očigledno da jeste. Posto se isto tako svađao sa upravom Podrinje, jer kad su bili pregovori s Partizanom, jer su ovi zatezali malo pa. I drugi čovjek koji pominješ pozitivno, to sam zapamtio, to je bio Ivica Osim, koji se usudio da te, koliko si imao, 17 godina, da te gurne u prvi tim Partizana. Da. To ti znači, vidim čim ti to govoriš o tim ljudima. Pamtiš dobro? Pa ne znam, ja malo je, koliko god to ovdje bilo bitno i značajno, meni i dalje je glupo da ja sad ističem neke stvari zato što su to ljudi koji su Bošnjaci ili druge vere. Meni je to, ja sam odrastao. Podrinje iz Janje je većinski bio bošnjački klub. I naselje, ja sam selo pored. Ja pripadam generacijama u kojima to prosto nismo razmišljali o tome. Kad sam postao selektor neki dan, među prvim čestitkama su bila dva momka sa kojima sam ja igrao u Podrinju u mladincima. Edin Hadžić i Rizvanović. Oni su prvi i dan danas smo prijatelji isti kao i tad, od 14. godine. Ništa se nije promenilo tu, ali to prosto, ja mislim da su to normalne stvari. Prosto mi je neverovatno da to sad treba nešto da mi pomogne u Sarajevu ili u Bosni, zato što ja imam bezbroj prijatelja koji su muslimanske vere ili sutra u Zagrebu katoličke. Prosto mi je to, 21. vek, ne pojmem, treba prevazići neke stvari. Ja znam šta smo mi proživjeli, ja znam koji je pakao ovdje bio i sve to mogu da razumem, čak i ovu, a i stalno to ponavljam, zato ne reagujem na čak te surove natpise nekad ili izjave ljudi, pa i po tim mrežama, zato što to može biti neko ko je izgubio nekog. I jako je teško takvom čovjeku objasniti nešto. On ne može da rezonuje normalno. Ali svi ostali mogu da neke stvari prevaziću. Pričamo o 93. četvrtoj, petoj, sad smo u 2023. prošlo 30 godina. Treba neki put da pokažemo deci. Neki, negde. I da ja sad pričam i objašnjavam zašto, odnosno da se pravdam time da imam prijatelja Bošnjake, kada je to nešto što se podrazumava, jer smo odrasli u Bosni u kojoj je to, ta multietičnost bila nešto o čemu se nije ni pričalo malo pre, ali aj to ćemo malo kasnije. Kada je baka pogrešio groblje. To su prosto stvari u kojima, ja nemam te stvari u glavi. Da sad objašavam nekome zašto mi je neko prijatelj. Prijatelj mi je zato što ga volim, zato što volim njegove karakteristike i volim njegove mane. Ne zato što je ove ili one vere, ili zato što je ove ili one nacije.
Ja sam igrao u 9 klubova u 4 države u Evropi, igrao sam sad ne znam koliko nacija i vera. Pa to je moje najveće bogatstvo. Naša različitost na svetu treba da bude naša prednost, jer to je mogućnost da učite od nekoga. Zamislite, ne daj Bože, kad bi svi bili isti. Koliko bi svet bio monoton, jednostavan, prost i nemoguć za život. U kom smeru bi išao takav svet? Svi isti i svi dobri. Svi isti. Različitosti naše su naša, treba da budu naša prednost, treba da bude naše bogatstvo. Ja sam bogatiji čovek zato što poznajem toliko nacije, zato što mogu da kažem da imam toliko prijatelja po celoj Evropi i svetu. To je moje bogatstvo pravo. Ovo, materijalno neće ništa ići sa mnom kad na Bogu na ispovjet odem. Ništa, ostaće moj duh. I to što sam ja uradio kao čovek. I tamo jedino to može da me spase. A ovo materijalno ništa ne mogu poneti. Ni ja, ali niko ne može poneti. Samo što ljudi toga nisu svesni, ali ja ne pričam o načinu fantastici, ovo je običan život. Ovo su obične stvari života, to svi znaju. Tamo nas onaj neće pitati ni koje smo vere bili, pitaće na šta smo radili u životu. Koliko smo dobro uradili. Ovo drugo je nebitno. A da li te povridi kada čuješ, pročitaš i to, a to pišu. A to, Srbin, četnik i tako dalje, to je normalno, ali to nacionalist. Ne, ne vređa me ništa. Zašto? Zato što znam da ja sad pričam. Ne, da li te uznemirava? Ne, ništa što nije, što znam da nije istina. Povredilo bi me nešto, najviše bi mene povredilo da ja znam da sam nekog povredio. Ja sam sebe najviše mogu da povredim. Nekim lošim postupkom ili nekom lošom stvari, ali pošto ja znam sam sa sobom, tako sam vaspitan, tako sam odrastao, da nemam u sebi osjećaj mržnje, da nemam u sebi osjećaj da nekom poželim nešto loše. Ja znam da to nemam. Onda sam čist, sam pred sobom. Šta će drugi misliti i pričati? Naravno, ja sam u 22. postao svestan da moram da se pomerim s time da će mediji pisati nešto što se mene ne dopada, da će neki ljudi pričati nešto što se mene ne dopada. Sad, iz ove perspektive, neki dan sam napunio 50 godina, pa mogu komotno da kažem da onaj Savo Milošević, koga ljudi percipiraju iz medija, načina koji ga percipiraju, je on način na koji su me predstavili mediji. Taj ne postoji. Nisi to ti. Taj ima vrlo malo dodirnih tačaka. Šta, kad čitaš o sebi, kažeš, o, jesam li ovo ja? Taj ima vrlo malo dodirnih tačaka sa onim što sam suštinski ja. Kako te vide mediji? Kako si ti vidio da te vide mediji? Pa to vi iz medija trebalo bi znati bolje. A kak je tvoj doživljaj? Čitaš sebe, šta kažeš, nisam ovo ja? Prva stvar koja me nervira kod medija je prenaglašenost. Sklonost ka tome da se od nečega pravi, ne znam šta. Pre svega mi smo svi obični, normalni ljudi. Potičemo iz normalnih porodica. Ja nisam dete kralja i kraljice. Potičem sa kraljevog dvora. Kao i svi drugi. Sticam okolnosti, moj posao je podrazumeo javni angažman, pa ljudi znaju za mene, ali ja nisam pao s Marsa, niti dolazim od ne znam kud. Moja kuća je pored kuće sledećeg u mom selu koji je isto, znači, normalan čovjek. Jako je teško meni objasniti to ljudima, ali šta je tu teško za razumeti? Ja sam normalan čovjek iz normalne porodice. Ništa više od toga. Ti si jak dečko, neću o tome da pričam, imao si nekoliko porodičnih tragedija, to treba preživjeti čovječe. To je, ali neću da pričam o tome, samo da potvrdim. To znam. Prejak si. To je... Kako to čovjek savlada u sebi? Je to vjera ili upoznanje, razmišljanje, filozofija neka? Vjera u Boga. Vjera u Boga, da. Je li to? Mislim, pa ako... Ne smemo biti licemeri. Ako verujemo u Boga, kad nam treba pomoć, onda mora... Kad je dobro, onda mora verujemo u njega i kad je loše. On zna razlog zašto je. Nisam ja taj koji sudi. Nisam ja taj koji treba da... Niti sudi, niti presuđuje, moram da prihvatim, ako verujem u njega. Inače, drugačije bi bilo licemerno. Ne možemo samo da verujemo kad nam treba i kad nam je dobro.
I da molimo. Da. Daj mi Bože. Baš mi sad treba. Mislim, meni je to pomoglo i naravno deca moje. Jer je to neki točak u životu koji treba, mora da ide napred. Koliko imaš djeca? Troje. Tačno. Muška. Sin, čerka, sin. To je taktika. Tri, jedan, dva, tri, kako ću... Postavka futbolska. Nisam tu mogao da biram. Jesu li sinovi u futbolu? Bili su, ali sad više nisu. Eto, vidiš, na tebe, ono, odustaju ponekad u neko doba, kad im se sloboda ugrožava, je li to, ili šta je bilo? Ne. Ovaj mlađi je, ovaj, je sam izrazio želju da se posveti školi i da ne mora više, ima 17 godina. Ovaj stari je dogurao do 23. do 2. 3. video da to ne ide. I mislim da su jedan i drugi doneli dobre odluke, dobro su deca. Nisi ih forsirao da ostanu? Nisi ih forsirao da ostanu? Ja ih nisam forsirao ni da se bave ošto futbolom. I prihvatio si njihove odluke? Neće i... Apsolutno. Ali im je obojice razloga škola bila, ili tako? Ne, ovom drugom je škola. Ovom prvom je dotrajalost u futbolu. Ako sa 22 ne uradite ništa, krajnje vam je vreme da se posvetite nečemu drugom. Pa je to racionalno, pametno. Pa jeste. I mudro za te godine. Maki, evo gozi zvezda večeri. Sad ćemo sad ovo u futbolu. Možda bolje Partizan večeri. Partizan, a onda, nemoj da mu pomenješ to, on ti je onaj, ono, ćirilicom piše SD društvo, neko nešto tamo. Mi smo već imali jedan intervju sa Avoja, nisam ga istrošio. A to prije emisije? Da, da. A ako je to sportu, ono, sada bi trebao da pričamo o tome šta nas čeka u kvalifikacijama. On ti lopte ne zna šutnuti, a sve zna o lopti. A ti znaš da šutaš i znaš sve o lopti. Hajde, nastavite. Ja ću ovako prvo da kažem. Savo je bio jedan neviđen fajter koji igrač. I kad je Savo vodio Partizan, to je najbolji Partizan u zadnjih 15 godina. To je sigurno. Ti to kao zvezdaš objektivno? Ne. Odakle ti to, molim vas. Savo, reaguj. Dakle, Savo, kad si vodio Partizan i ono što smo pričali, to je bilo brutalno fajterski za gol više. Tuko si se, pa to Senad voli te izraze, da se tučemo s nekim. Izađeš na teren Alkmaru, potuče se. Izađeš na teren Manchester Unitedu, potuče se. Doneseš Partizanu kupu u onoj već situaciji kad je Zvezda mnogo ojačala, znamo svi na kojim poljima. I sad me zanima kako će to da implementiraš kod nas u reprezentaciji. Olimpija je bio jako kratak period i nećemo spominjati Olimpiju. Ali u Partizanu je bilo godinu i po, gde si pokazao taj fajt, tu želju za nadigravanjem i već si na onom prvom presu napomenuo da hoće da promenimo oni 3-5-2 u formaciju 4-2-3-1. Hoćeš li nam vratiti borbenost, volju, moral koji se nekako nakon onog plasmana u Brazil, gde smo Senad i ja bili uz reprezentaciju, nekako negde uz put počeli gubiti? Pa to je ključ svega, zaista. Ključ svega je taj voljni moment, odnosno spremnost igrača da idu preko 100%. Bez toga jako teško, jer fudbal danas, mislim da je danas generalno sve sfere života, ako niste spremni da idete preko granica svojih mogućnosti, jako teško da možete da napravite neki uspeh ili neki značajan uspeh. U ovoj situaciji odlazak na veliko takmičenje je nešto što iziskuje iz vas maksimum, pa onda i preko toga. To nije lako izvesti. Nije lako izvesti ni iz ugla selektora, ovo ne pričam da bi se pravio opravdanje, nego prosto zato što nije lako njima, igračima, da pobede sebe. A mi svi tu bitku, bar to možemo prepoznamo, kogod je realan, da ta bitka nas sa samim sobom je uvek najteža. Najteže možemo pobedimo sebe. A u ovoj situaciji morate u određenim momentima da uspete psihološki da prevaziđete sve moguće napore, probleme, prepreke sa kojima se suočite na terenu i da ih prebrodite i pobedite. Znači da morate da idete preko 100%. Jedini način da to može da se uradi jeste da probam da steknem poverenje igrača. To je prvi preduslov. I drugi je da im pronađem motiv ili motive zašto će to da uradi.
I to je jedini put koji možemo da idemo da bi došli do marta spremni da se pobijemo, kako si ti rekao, pa moramo, sa bilo kojom ekipom i da budemo u situaciji da možemo da ostvarimo. Koliko mi imamo utakmica do marta, do ovoga, baraža? Četiri. Dakle, da objasnimo gledalcima, imamo četiri utakmice u kvalifikacijama za koje svi mislimo da smo ih izgubili. Eto, da se te četiri mogu iskoristiti da pobjedimo, a da ne odemo dalje, ali možemo da napravimo tim. A je li nam cilj mart baraž? Je li nam to? I kako je četiri iskoristiti za to? Pa, to je sad mala isto... Ne smemo razmišljati da ove četiri nisu bitne. Iako u grupi mi nemamo velike šanse, ali neće biti dovoljno da mi igrači, pa mi u stručnom štabu ili javnost, mediji sad nas rasterete i kažu pa nije bitno sad. Ne, bitno je. Zato što neće biti dovoljno da dođemo u martu i kažemo je sad hoćemo. E pa tad ne može. Fudbal, kao i u životu, između ostalog, morate da zarađujete vremenom stvari da bi vam se vratilo tad kad vi očekujete da se vrati. Odnosno, kad se ono desi da ti imaš sreće da daš gol u 88. minutu, kažu ljudi imao sreće. Nije sreće, nego se to zaradilo. Tako je, samo sreća ne postoji u fudbalu. Sreća ne postoji. Mi moramo od sad, od ponedeljka, kad se okupimo, pa na prvoj utakmici Lihtenštajn, pa Portugal, pa posle toga Luksemburg, pa Slovačka, da zarađujemo pomalo, da bi tad u martu možda ono je od gore rekao, pa dobro, ovi možda zaslužuju. I to je jedini put. Ako naprave ovi u Savezu, kako je do sada, imaš pravo na dvije tekme i nakon toga aut. E, pa to već nije do mene. Upravo je sada Senad... Novo pravilo Fudbalskog Saveza. Dvije, imaš dvije šanse, treću nemaš. Upravo je sada Senad centrirao, za razliku od Zlatka Dalića, koji u Hrvatskoj ima taj nebeski mir, nakon što je bio drugi i treći na svetu, svi znamo kako je biti selektor. Nebeski mir ima zato što je bio drugi i treći na svetu. Pa, normalno. Međutim, suočen si sa onim što te čeka, a to je da javnost ne želi da dugo, ne želi da dublje uđe u fudbal i ne može bude svesan da nema svaka utakmica se dobije i to je najbolje osjetio na svoj koži Petev, uzme bod Francuzima, kralju, izgubi od Finske, ne znaš ništa, to su gluposti, to su ljudi koji uopšte ne prate fudbal. Znači, tebi treba mnogo utakmica i drugo, nije lako biti selektor. Spominjali smo gore, ja sam rekao taj primer Amara Dedića, koji će biti sigurno fudbaler Barcelone, Real Madrida, Manchester Uniteda u budućnosti. Dečko dolazi iz sistema Red Bull Salzburga u neki sasvim drugi sistem i tako dalje. Tako da tebi kao selektoru je tu jako teško. I drugo, uvek je ono, pokušavam da ljudima kažem, ti će odrediti spisak od 24-25 igrača, neko mora faliti. A neko može biti u formi u avgustu, pasti u formi u oktobru, zašto je to toliko strašno? Ne bi trebalo da bude strašno. Ali te ovdje sad moram pitati, je li regulisana situacija Okanela Ahmetovića? Pa pokušavamo da regulišemo. Znači još nije regulisano. U ovom momentu još uvijek ne mogu ništa da kažem, ali ja sam na prošloj konferenciji, na konferenciji za štampu na predstavljanju, rekao da Bosna, kao i sve države iz okruženja, ne može sebi da dozvoli da tek tako gubi dobre fudbalere. Dečko je igrao Premier Ligu. Koga je u toj priči? Do igrača, do saveza, do relacija nekih? Pa to je ispala jedna strašna, moram reći, cirkuska, makalska priča. Šta zna selektor? Ja zaista ne mogu sad da iznosim u javnost sve detalje, pa u najvećoj meri i zbog njega samog. Ali mogu da kažem sledeće da se ja borim da se to reši i sa njim sam u kontaktu i bio i telefonski i porukama posljednjih dana, tako da ću se potruditi da se to reši. Da ću sve od sebe. I verujem da ću dogledno vreme uspeti. Danas si dobio dvije vesti, jedna dobra, jedna loša. Dobra vest je da je Ermedin Demirović nastavio da zabija za Augsburg, a loša vest je da nam se povredio Hadži Kadunić i to kad smo pričali odmah se izrazio bojazan, jer je vrlo važan igrač. U ovom momentu ne znamo još te lekarske nalaze, međutim i zbog takvih stvari koje se dešavaju, jasno ti je naravno Savo da moramo da imamo dosta igrača na dispoziciji da zatvaraju u slučaju takvih situacija. Pa to je nešto što je sastavni deo fudbala. Od kukanja nema ništa. Ja sam rekao da, veliki udarac, zato što je Hadži Kadunić trebao da bude jedan od bitnih igra. I bit će bez obzira da li mogao sad da igra ili ne, nebitno. Ali na spisku je 27, ali ima još 20.
ili 30. Kako je ako računam i neke mlađe... Pratiš li igrače to? Pa neke smo uspeli da prekontrolišemo, pa na spisku je... Sa Krunićem je malo neizvesna situacija isto. Rade teško da ćemo moći, s obzirom da ta povreda zadnje lože nije baš za rizik. Pa ne možete, pa za prvu tekmu nemaš baš neki veliki izbor, je li tako? Pa ima dovoljno, bit će dovoljno. Ne bi sam pričao o tome zaista... Poruka ljudi koji te znaju bolji novinara od kolega je, ovo sam znao, ali nisam rekao, Savo je prije 5 godina iz Beograda došao u Srebrenicu da igra za Humane zvijezde, bio jedan iz Srbije u Humane zvijezdama BiH. Dakle, ljudi ne znaju da... Imaš BiH pasoš? Imam. Gledaj, to vidiš. Godinama je pomagao Podrinje iz Janje, a koji je Slove, jeli kao... A nam je njihov grad, dakle, fakto drugačije posmatra. Ste svi navijeli za želju u porodici? Džed. Tačno da si za mnom mogao da završiš u želji? Da se pitao deda, sigurno bi završio. Da mogu da pitan Savo za kog navija? Čak je bio, znate šta za seljaka znači da proda 2 njive? Ja? E, on je bio spreman da proda 2 njive, a da ja idem u želju, a ne u Partizan. Deda? Da. Au. Toliko je navio za želju? Da. A Savo, za koga navijaš u HNL-u? U Hrvatskoj ligi. Ovdje mi grobari svi navijamo za Hajduk. Pa, normalno. Da potvrdimo to. To, kolega piše, to jeste poenta, ima dosta pozitivnih priča o Savi, ali Raja po društvenim mrežama poziva na linč, što je naravno loše i tako dalje. Ja bi još za reprezentaciju za kadar, Savo, imamo jednu situaciju da nam se pojavio veliki broj igrača iz dijaspore. Međutim, tu malo sad mora da se napravi reda, jer što je rekao jednom prilikom Zlatan Alić, kad je gostovao kod mene, trener Slobode iz Tuzle, ne mora znači da je svaki Bosanac iz dijaspore kalibar za reprezentaciju. A moramo to, iz dijaspore šalju poruke. Prvo, otiže, ne govorimo koji su otišli u ratu, nego ovi što i pišu, su otišli poslije rata. 3 puta se rekao da je Bosna i Hercegovina ima 3 entiteta. A oni su otišli u dijasporu u njihov entitet, kažu 3 puta. Registrovao sam to. I rekao sam kao, recimo nema, na šta ste ljudi pale, pričamo o futbolu, 3. A ja vam kažem i rekao sam, nemamo 3 entiteta, ali pravno, formalno. A vi dokažete i objasnite ovim u Sarajevu koliko ih ima, neformalno. Eto da znate. Ja ću od dijaspore da nastavim. Dakle, mi imamo situaciju da više nije ko pre, da dečko koji je Bosanac, ne mora da znači da će svako da igra za Bosnu i Hercegovinu. Sad smo imali neke slučajeve, ovaj mali Smajlović iz Lećija se naljutio što on igra za mladu reprezentaciju, želi da odustane od Bosne i Hercegovine. Husein Bašić iz Kelna odustao, Gigović, ne zna se, ima ovih klinaca u Austriji, vidim Husković dobio poziv za mladu austrijsku reprezentaciju. Pa sam imao slučaj malog Omića koji se skoro rasplakao što igra za mladu Austriju protiv Bosne i Hercegovine. Međutim, normalno tu se sada, je li tako, Savo, neko tu mora probrati. Ko zaista želi i ko zaista može. Međutim, javnost je takva da očekuje čarobni štapić poput Merlina od te djece. Možeš ti je duža pitanja da postavljaš. Tako da, kako misliš o tom? Pitanje selekcije je pitanje svih pitanja u fudbalu. Mislim da je tako i u životu. Pogotovo u politici. Šta biram? Šta biram, to dobijem. Ali pitanje selekcije je pitanje svih pitanja. Međutim, selektirati je nešto što je najzahtevnije. To znači da negde mora da budete prorok. Tu osobinu nema veliki broj ljudi, generalno, ni u životu, a pogotovo u futbolu. Iz više razloga, jer ako pričamo o klincima, pogotovo, 15, 16, 17, 18 godina, oni se menjaju u tom uzrastu, i fizički, i psihofizički, u svakom smislu. Pa taj prelazak iz juniorskog omladinskog futbola u seniorski, koji je najkomplikovaniji i najteži po njih, pa pitanje šta će biti uopšte kad pređu tu granicu, a vi treba donesete odluku nekad često tad, pre. Da donesete odluku, čak u klubovima i lakše, vi kao klub dovedete nekog klinca, ne, nije to to. Ide napolje, dovedete drugu trojicu još sutradan. Međutim, u savez
to podrazumeva i neko sređivanje državljanstva i neku administraciju kompletnu, da to sve završite. Pa kad se samo kod državljanstva, šta je sa Tabakovićem? Pa verujem da je to pri kraju. Koji se rade budući bombarder Bosne i Hercegovine. Čak verujem da je završeno i da, ako Bog da, za sledeće okupljanje u novembru, da će biti već tu, tako da... Tabaković briljira u Hercegovini. Da, ne, da. Najavio se još neka imena. Spominio se Sučić, Špikić, Marković. Ima još neki igrača na koje si već baci oko da bi mogli da igraju u budućnosti za Bosnu i Hercegovinu? Pa sa jednim od tih koji se pomenuo, ali neću govoriti ime, smo počeli nešto već pričali, ali došli smo do ove priče da sad i ti klinci malo razmišljaju o tome da li mi možda planimo da igraju u Bosnu ili za neku drugu reprezentaciju. Neću govoriti ime, ali eto, i ta situacija postoji da jednostavno sad dosta tih momaka imaju savjetnike što u roditeljima, što u menadžerima, što u ko zna čemu. Pa nije baš lako sve njih ubediti. A opet vraćam se na onu selekciju da nisu baš svi ni reprezentativni profil. Ne može svako da igra za reprezentaciju. Ali ti samo imaš nos za mlade igrače. Strahinja Pavlović je tvoj ruku delo. On je saigrač Amara Dedića i davo izjavu za Face televiziju. A to mnogi zaboravljaju da kad je selekcija Srbije uzrasla do 20 godina postala svetski prvak, direktor je bio dotični gospodin Savo Milošević. Je li bio direktor reprezentacije? Da, da, da. A koja je funkcija direktora reprezentacije? Pa Savo je tu bio alfa i omega svega. Je li tako, Savo? Moramo ovaj podatak da iznesemo kad je reprezentacija Srbije. Mi smo prvaci Evrope omladinski pre toga. Da, i pre toga i onda nakon toga. Znači, to je tvoj mandat koji je bio u Savezu na tim funkcijama. I tu si pokazao da te leži... Pa ja očekujem negde da će u Srbiji biti svesni da smo bili prvaci i da sam ja bio direktor tamo 2033. 35. A, bravo, to je apropo ove priče. A mi kasno palimo svi. To je vrlo bitan podatak, zato što se tebi zamjera kao trenirao Partizan, Olimpiju, odustao je brzo i tako dalje, a niko ne zna da si bio u tim reprezentativnim u Srbiji, ali je, kako bih rekao, šemama, kombinacijama, je to ipak i drugačija i organizacija i pristup igračima. A nikoga dobre stvari ne zanimaju. Mislim, tu ste malo i vi, mediji, odgovorni, da ne kažem težu reč. Koji meni? Više je prihvatljiva. Ja s tobom fino, ti tako... To nam je hvala za ovo. Dakle, bio to samo Milošević. Doviđenje. Senadić, on je bio fajter koji igrač, a ti to voliš. 102 puta je igrao za selekciju tri imena. Igro je čovjek za Srbiju, Srbiju, Crnu Goru i Srbiju Jugoslaviju. Igro je 102 puta, samo je Dejan Stanković odigrao više. Meni je uspjelo nešto što nikada nijednom igraču nije uspjelo, niti će. Ja sam isti dan debitovao i oprostio se. Jeste, tako je, za Srbiju. Već si da bio na kraju. Onda si na Evropskom prvenstvu 2000-te dao te u Olavo Klajku. Kako sam menjao naziv države, ja sam svoj debi za Srbiju, kao samostalnu državu, doživeo na svom oproštaju. To ti je 102. utakmica. Da. Da. A prvo za Srbiju? Da sam isti dan imao i debi. Prvo ima za Srbiju Jugoslaviju. Pa to je ali prva za Srbiju. I posljedna za Srbiju. Ali za Srbiju kao nezavisnu državu. I oproštaj. Debi i oproštaj isti dan. Pa ti si fenomen. To teško da neko može spomenuti. Savo, karijeru si završio 2008. u Rubinu. 2000. na Evropskom prvenstvu si bio najbolji strelac sa Patrikom Klajvertom. A kad je Savo Milošević otišao u Aston Villa, 1996. godine, mnogi ljudi su mislili da se engleska premier liga maže na hleb ili kruh, kako ko već govori. Dakle, taj transfer Save Miloševića u Aston Villa je jedan od najvećih, jer se dogodio u periodu kad u Engleskoj nije mogo da ide svako. Znači, to mora da napomenemo, da bio si u Parmi, bio si u Celtu. Bio je najbolji strelac Eura 2000. godine, kad je SR Jugoslavia poslednji put prošla grupnu fazu i igrala četvrtfinale nakon famozne utakmice protiv Španije i ispala u četvrtfinalu protiv Holandije. Do četvrtfinala dao 5 golova? Ne, ne, ukupno na celom turniru. Da, najbolji strelac. Patrik Klajvert i Savo Milošević. Da, rekao sam da si uzao kup sa Partizanom, što je jako bitno, 2019. godine, i da se sa Manchester Unitedom tuko ko u ringu. Ja očekujem da će tu tuču iz ringa da podariš i nama, jer si takav bio koji igra, stavlja si glavu, gde niko neće stavljeno. Ga ti pitaš ili ga hvališ?
Pa ne, usput govorim njegovu biografiju, Savo, sam nešto zaboravio, ali ovo sve najbitnije reči. Mislim što si naveo. Ja sam pola toga zaboravio. I još jedan važan podatak, Senko. On je trebao da bude predsjednik Partizana, Savo. Kandidovao se, međutim, nažalost, jedan gospodin koji Savi nije ni do članka je tad postao predsjednik Partizana. A ko zna kako bi istorija Partizana išla da je tada shvaćena vizija Save Miloševića. Imaš nešto ti da kažeš za kraj, u smislu obećavam krv, znoj, suze, pobjede? Obećava fajt. Ja jedino što mogu da obećam je da ću da dam sve od sebe. Da ću da upotrebim svo svoje znanje, iskustvo, energiju koju imam, da to prenesem na igrače i da probam da isto to izvučem iz njih. Znaš što je tu bitno za kraj? Nismo živjeli sa reprezentacijom te godine 2012. i 2013. Mi, naša televizija je prenosla utakmice, nijedno nismo izgubili. Svako sam nerješeno, svako sam pobjedili i otišli na svjetsko prvenstvo. Živjeli smo s njima. Njima je to dosta značilo da imaju takvu podršku. Sad je to medijski podrška pala u ovoj reprezentaciji, palo interesovanje, ljudi se svađaju, eto umjesto ili futbola, ili se rekao dva entiteta ili šta si i tako dalje. Znači, gube se i ljudi koji, i gubi se interes za reprezentaciju. Ali mislim da je suštinsko ovo, igrači, kako im vratiti tadašnji pobjednički mentalitet? Kako ih, bez obzira u reprezentaciji ko je Srbin, Hrvat, Bošnjak, miješan i tako dalje, a ljudi tako, i tako to posmatraju, uvijek je to, čim primimo go, mi se raspemo. Čim primimo go, nama padne samopouzdanje. Čim primimo go, mi izgubimo utakmicu. Čim primimo go, mi smo poraženi. To je ključni problem te reprezentacije. Ne znam kako se to dešava u takvoj atmosferi među 11-25 igrača. Kako to vratiti? Treba psiholog? Postoje mehanizmi, ali ja mogu da ti na sve to deklarativno odgovorim i pojedinačno ili jednim odgovorom, ali bi zahtevao mnogo više vremena. Bojim se da nemamo toliko vremena, ali za sve postoji rješenje. Znači, znaš da taj problem, to apsolutno, apsolutno, ali to nisu problemi koji su samo problemi ove reprezentacije. Problemi ove reprezentacije su čak potpadaju pod neke normalne probleme. Ne podkomplikovane. To je isto optimista? Pa ne optimista sam. Ne kažem da će biti lako da se reše, ali postoje mehanizmi. Većina problema o kojima si govorio su psihološke prirode. Da, da. Onda moraš da rešiš psihološki problem. I tu će više biti posla za mene možda van terena nego na terenu. Što je u situaciji ovoj, a i svakoj u kojoj je reprezentacija, mi imamo 3-4 dana pred utakmicu, imate 2-3 treninga, dva suštinski u kojima možete nešto da radite, sledeći onaj pred utakmicu već ne možete ništa. Dakle, taj rad van terena, odnosno psihološki, priča sa igračima, što grupno, što individualno, može da pomogne mnogo više nego sama taktika koja jeste takođe bitna, jeste i suština bitna da pogodite šta je to što je protivnik, te dve, tri stvari, ofanzivne, defanzivne, da isto to znate šta hoćete vi, ofanzivno, dve, tri stvari u zahtevima, to je sve bitno i morate da pogodite. To podrazumeva se da morate pogodite. Ali je ovo još možda bitnije, ovaj deo koji rešava većinu ovih problema o kojima si ti pričao, to je psihološki rad sa momcima. Morate psihološki da znate, moram da saznam kako problem izgleda iz njihovog ugla. Jer to što ga ja vidim s polja, ja sam ga analizirao, to je moje razmišljanje i moje viđenje. Ali problem ne možete rešiti tako što vi mislite kako treba da ga rešite, nego morate da ga gledate njihovim očima, iz njihovog ugla. Tek onda možete da počnete da ga rešavate. Malo njihove otvorenosti, ispovjedi. Da. Savo, pričali smo gore o primjeru Stuttgarta. To je ta psika. To je ta psika. To ste vi primjeri. Hvala, Savo. Ajde, smo dobili poklone. I sretnu ti. E, da, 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 da. Pa dobro ima, ja sam, evo, nisam došao praznih ruku. Da malo povratite veru, bar s adresom. Kada bi mi prenosili, kada bi Fejs to prenosio. Ako mi prenosimo, Savo, moraš. Svaka tekma bi bila za nas. O, ja dobio Džekinu jednu lesnicu. Ja sam no name, no number. Dodat ćemo sve. Hvala vam puno ljudi na pozivu. Nadam se da ste zadovoljni, da smo preživali. Mislim da je suština ovog intervjua to ta komunikacija tvoja sa igračima i to da niko od njih nije lično ništa rekao loše, ružno, pogotovo ne odbio igranje za reprezentaciju. To je poen. Ne, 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 to je glavno. Sretno. Hvala puno. Sretno je vama. Pozdrav za sve. Savo Milošević, selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ne, doviđenja.